nemam ništa. Ma, ali ja sam ovde kad je bilo vezano to za je Sandru. Bilo što ne, on bila rekao, je priča vezano za Sandru, jer smo ti i ja stali preko puta Sandra kad je Sandra izašla iz pušionice i nastao haos napušila, onaj. Da, zato što je bila priča. Da, zato što je bila priča. Prva. Slavi se mi moj prva. I onda sam ja odreagovao kako sam ja odreagovao na ono što si ti rekla i ja sam onda odreagovao tako i zbog svega toga ispao haos. Se muvala s njim zaključila da ima razlog. Jeste Sandra, bilo tako. Ti se jesi muvala sa Anđelom. Evo ona se nije muvala. Evo ona nije htjela. Jeste. Ma jebite se muvala. Evo ja sam sve htjela. To je tako izgledalo. Ja kažem. Do juče prijatelja ovdje cilja zaljubljena u noge. Mene prva izgovorila i rekla tu ovde stala je ovde. Popote, bilo Ivana Šopić. Okej. Okay. Ali nismo sigurni na osnovu čega smo to pričali. Idemo dalje, mi ćemo samo da se vratim vrlo kratko. Vrlo kratko. Idemo dalje. Na pitanje vrlo kratko. Vrlo kratko, neću ulaziti u ko oni u polemike napada obrane, ovo ono. Sandra Rešić je neko ko može da istupi sa ovog stola i da za razliku od mnogih ovih djevojaka kaže: "Nisam s nikim bila u vezi, nisam s nikim imala seksualne odnose, nisam rekla da sam u ikoga zaljubljena." To je jedina stvar. Zašto je tako grubo, na takav način spomenuto? Lako je biti pošten kada te niko neće. Da li bi Sandra Rešić, to je ono što sam ja njoj rekao u izlaganju, samo malo drugačije pa ljudi nisu shvatili. Da li bi Sandra Rešić mogla istupiti odavde sa klupe i reći: "Nisam imala seksualni odnos, nisam imala vezu, nisam se ljubila, nisam mijenjala partnere." Da su svi ti partneri htjeli i težili ka tome. Da je Dejan napao, metaforički rečeno, karikiram, na Sandru u ljubavnom smislu, ili Anđelo, ili Marko Osmačić da je ostao pri tome da želi sa njom vezu, odnos i da se ponaša i fokusirao na to. Ako nije ništa loša, kruži vezu s Sandrom. Okay, ja evo, sada pričam možemo ono što vi pričate mjesecima, a ja sam sada nejasan. I sve da je tako, da li bi Dalila bila poštenija u tvojim očima ako je Sandra Rešić? Ne, kako, ali čemu ta paralela? Čemu ta paralela? Da li ću ja, hoću ja biti pošteniji što ću sad reći Marko Osmačiću: "Ej, bio si prosti vulgaran, u ponedeljak agresivan i nasilan." Hoću ja oprat? Naravno da ne, ali da li imam pravo da to kažem? Ali to je tebi devojka izgovorila. U koju svrhu? Šta, da bi sebe izdigao u njegovim očima, jesi ti normalno? Da, evo ja prvi kažem, ne može da bude moralna vertikala nikome, nije ispala moralna, časna i poštena. Što znači da na osnovu toga ne može da donese zaključak ili sud vezano za nikoga. Ali iz kog razloga donosi zaključak? Ja ti kažem, sve i da je tako. Da li je Dalila moralna, poštenija i finija zbog toga što neko drugi nije? Ne, finija, moralnija i časnija. U tvojim očima, jer je tebi pričala, nije meni pričala. Je Sandra od meni Dalile, da je pričala, ja bi znao da je to svrha. Tebi je pričao. A dobro, a da li da se ovo sve nije desilo sa njom, a da se desilo da ona ostala i dalje u braku sa Dejanom, a da je Sandra neko ko je promijenio više od jednog, dva partnera, imala turbulentan odnos, da li bi Sandra kao Sandra bila nečasna i nemoralna, ova časna i okej, okay, ajde idemo dalje, ajde. I ponavljate se isto. Pitanje za Viktoriju. Upravo ne znam. Okej, okay, ljudi,